Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro. Sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? To je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i iskupat ću se u cornflakesu. O, kako prija! Blago meni! O, za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. O, prelepo! Je li to krofna? Zašto je tako mala?
A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. A kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da. Došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Aj, šta ti je? Drugari smo. Jao, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi se ustima. Ekstra. Maj, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. Da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. Da, ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Cool. Ukusno. Da, to je prelepo. Treba hitno spremiti i srediti ovu kuću. Sklonit ću bubašvabe i mrtvu pticu. Uj, jao, i ova kora mi ne treba. Odvratno. Ideja. U rancu imam toliko olovaka i flomastera da mogu obojiti svoju kuću. Da, to je super ideja. Da, žuti zidovi mi se sviđaju mnogo više. A krov će biti crveni, da. Lepota. Uz
put od mojih olovaka mogu napraviti lep ram za prozore. Jao, pogledajte, zar to nije prelepo? Super! Ove kartice ću također obojiti. Od njih ću napraviti nešto zanimljivo. Eto, sad se mogu igrati kad mi bude dosadno. Skok, skok, skok. Da, tako je. A Nikol se tako zabavlja u svojoj novoj kući. Ćao, Phoebe, kako je lepo ovdje. Jo, samo što sam potpuno zaboravila na drvo. Treba mu nega i hidracija. A sad ću ga politi. Takav miris. Prelepo. Svaka mi čast. Ne sviđa mi se što kuća Nikol izgleda bolje. Moram odmah ukrasiti svoju kuću. Hajde, letite, čekam vas. Zdravo, gospođice. Sad ću sići. Sad čekajte. Zdravo. Sredite mi kuću. Što brže. Hajde, čekam. Trenutak. Jel vam se sviđa roze boje? Ne, a zlatna je bolja. Hoću da moja kuća izgleda skupo. Jel ti jasno? Oho. Hej, to je zlato za moju kuću, a ne za tebe. Da, razumeo sam vas. Sad će sve biti spremno. Treba samo istopiti zlato i krenut ću da polivam krov. Da, tako je, svaka mi čast. Let's go! Gledajte sad. To nije loše. Čak i bolje nego što sam očekivala. A od ovog zlata možeš napraviti ukras. Razumeo sam vas. Sad čekajte malo. Mislim da će tako izgledati odlično. Da, super. O, bravo, Mike, svaka čast. Let's go! Jedan trenutak. Kakvu boju želite? Odličan izbor. A koji tepih? Crveni, dobro. A drvo? Da, tako sam i mislio. Nekoliko minuta i sve će biti spremno. Tepih sam stavio, a ovo drvo neka bude ovdje. Da, završio sam. O, odlično. Ovo je vaša nagrada. Izvolite, nadam se da će tog biti dovoljno. Da, dovoljno je. Hvala puno, gospođice. Ćao, čao. Konačno je moja kuća završena. Mnogo je lepa za razliku od nekih. O, zaista je prelepa. Na moju teritoriju je ulaz zabranjen. Jel ti jasno? Šta? Jel tako? Pa dobro, nisam ni htjela. Baš je prazna unutra. Sad ću je srediti. Odakle početi? Znam. Šta? Šta je smislila? Ćao, sestro. Mogu li uzeti omoti od tvog sladoleda? I sladoled isto? Ukusno. Nadam se da baka neće biti protiv ako uzmem njeno ogledalo. Polako. Da, tako je. Laku noć, bako. O, i ovaj znak će mi trebati. Da, i ove prazne flaše od kole. Super, sad imam sve što mi treba. Dakle, prvo ću napraviti lep stočić za mog medu. Treba će mi 4 flaše i znak. Eto, moj sto je spreman. Medo, dođi ovamo. Imam iznenađenje za tebe. Sad ćeš živjeti ovdje, jel ti se sviđa? Ova
Ova smrdljiva čarapa mi neće trebati. Šta još imam? O, a od šarene odeće mogu napraviti lep tepih. Super! Ja sam genijalna! Stavit ću ga ovdje. Jao, kako mekano! O, znam! Štapiće od sladoleda će biti umjesto polica na zidu. Pogledajte! To je super ideja! Tu ću da čuvam svog ždrala i cvet. O, izgleda da je ovaj zid isprljan. Nema veze, sad ću ga zalepiti mojim omiljenim nalepnicama. Da, tako je. Ovako izgleda mnogo bolje. Ostalo je samo naći mjesto za ogledalo. Ja nemam stola, ali imam ovu traku moje omiljene žute boje. Medo, gledaj šta sam smislila. Sad ću i ja imati stočić kao i ti. Da, tako je. Skoro sam završila. Wow, baš mi se sviđa. O, znam. Nacrtat ću sebi krunu, a neka svi znaju da je ovo kuća male princeze. Divno! Što? Ej, kakvi su to brkovi? Princeza, smešno. Roxy, ne smetaj mi! Hey! Dobro, vreme je da i ja sredim svoju kuću. Imam ideju. Prvo ću staviti mekani tepih unutra. Tako je. A zatim ću okačiti ove divne zavese. Divno. Mnogo mi se sviđa. A od ovih slova ću napraviti reč koja me dobro opisuje. Da, neka svi znaju ko je ovdje najbogatiji. Nedostaje samo ormana za moju prelepu garderobu, moju krunu i druge skupe ukrase. Imam mnogo skupih stvari. Zidovi ću ukrasiti slikama sa princem i mojim tronom. O, kako slatko! I naravno ne smem zaboraviti na ogledalo sa zlatnim stočićem za moju šminku. O, da, divno! Posljednji dodir i moja kućica je spremna. I još par dodira. To je to. Jao, za malo da zaboravim na vreću za sedenje. A mnogo je lepa. Sada mogu sesti i odmoriti se. O, i napravit ću sebi lep make-up na novom mjestu. A moram se odmah slikati i pokazati sliku komšijama. O, da, kako sam lepa. A nek mi svi zavide. Šta je to? Jo, Roxy se opet hvali svojim make-upom. Dosadila mi je. Ne samo make-upom, već i svojom novom kućom. Pitam se šta radi Nicole u svom dvorištu. O, izgleda da pije čaj. Kako dosadno. Ja imam bolju ideju. Organizovat ću najbolju žurku na svijetu. Dobar dan, hoću da organizujem žurku. Sve jasno. Onda će vam trebati velike zvučnike za muziku, disko kugla za plesanje i DJ. Da, tako je. Ludujemo. Odličan posao, evo vaše plate. O, hvala, idem sad. O, Britney, čao, čao. Poželela sam te. Hajde da se zabavljamo, imam žurku. Jo, ova muzika je preglasna. Halo, obezbeđenje? Moje komšije imaju glasnu žurku. Dođite odmah. U čemu je stvar? Zar ne čujete? Aha, razumeo sam. Sad ću sve srediti. Devojke, dobro veče. Utišajte to, jel vam jasno?
Oh my god. Sad čekajte, sad ću sve da rešim. U čemu je stvar? Smetate komšijama, prekinite žurku. A ako vam platim? Da, dobro, nastavite žurku. Ups, izvinite. Idem ja. Usput, imate baš dobru muziku. Hoćemo da ispalimo konfete? Uzmite. Da, super. Ovo je prava zabava. Ali to nije fair. Jo, a šta se dešava? Ne, stanite, ne odlazite. Žurka se nastavlja. Požar ću sada ugasiti. U pomoć! Ne boj se, Roxy, imam vatrogasni aparat. Uspela je. Oh my god. Mama mia, šta je sa mojom novom kućom? Nicole, mogu li da živim kod tebe, molim te? Naravno, slobodno. Hoćeš čaj? Skuvat ću ti. Jao, hvala ti puno. To je baš lepo od tebe.